U okviru Dečje nedelje danas je dan za dobrotu. Svake godine tradicionalno, dakle, sredom u okviru Dečje nedelje posećujemo Dečje odeljenje zajedno sa predstavnicima predškolske ustanove Čekajova Zmaj i Udruženjem prijatelja dece. Ja bih se još jednom zahvalila na gostoprimstvu svih zaposlenih na dečjem odeljenju, zaista su nas predivno dočekali. Nama je veliko zadovoljstvo da možemo da popričamo sa dečicom i naravno da im poželimo što brži oporavak i povratak porodici i njihovim prijateljima. Htjela bih samo da dodam još da grad Pirot godinama unazad, dakle, ulože sredstva za nabavku aparata, opremanje doma zdravlja, ali se trudimo da naravno pomognemo i opštu bolnicu u okviru naših mogućnosti. Htjela bih da podsjetim da je projekat prekogranične saradnje, dakle, u periodu 2016. do 2018. grad Pirot zajedno sa Centrom za socijalni rad izdvojio 260.000 evra koje su uložene u opremanje dečijeg odeljenja i odeljenja ginekologije. Na taj način, dakle, zaista pokušavamo da našim mališanima omogućimo što bolji i prijatni boravak u bolnici i kraći, naravno. Takođe bih rekla da u okviru budžetske linije izdvajamo 1.600.000 dinara za pomoć deci u lečenju. Dakle, koja nisu u sistemu zdravstvene osiguranja, mi na taj način se trudimo da im pomognemo i da im, da kažem, omogućimo da što brže ostane. Takođe bih dodala da grad Pirot zajedno sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima već jedan duži period radi na tome da izvršimo potpunu rekonstrukciju i sanaciju opšte bolnice Pirot. Dakle, planiramo ozbiljne radove na infrastrukturi. Prva faza radova je već, da kažem, prva faza projektne dokumentacije, izrade projektne dokumentacije već pri kraju. Čak sam se i čula sa predstavnicima Kancelarije za javno ulaganja juče i negde je obećano da ćemo u toku meseca imati odobrena sredstva za prvu fazu rekonstrukcije opšte bolnice Pirot. Takođe, u budžetu grada su planirana sredstva za izradu druge faze projektne dokumentacije. To su zaista ozbiljni projekti infrastrukture koji iziskuju dosta vremena, ali će biti uložene u bolnicu veoma ozbiljne sredstva i očekujemo još bolje uslove.